Fudbaleri Radničkog nisu uspeli da se plasiraju u osminu finala Kupa Srbije. Poraženi su u Pirotu od Proletera iz Novog Sada sa 2-0. Beli su terena pustili uzdignuta čela. Nadigrali su superligaša i da su realizovali samo neke od brojnih prilika, pesma bi se orila iz naše, a ne gostujuće slačionice. Treba reći da Novosađani nisu došli u najjačem sastavu, ali je Fortuna juče bila na njihovoj strani pa su se provukli kroz iglene uši. Beli su od starta krenuli silovito, ne respektujući previše četvrtoplasiranu ekipu u eliti. Dva puta je kapiten Andrejević izbacivao loptu iz gola. Edoaga i Seriže šutirao preko prečke. Prva prilika za gostu u 16. minutu. Odličan prodor i centaršut Živojinovića, Papović pogađa stativu. Najbliže golu Beli su bili u 43. minutu. Kapiten Filip Tolić odlično izveo slobodan udarac, ali uzdrmao samo prečku. Nažalost, na početku drugog poluvremena u 49. minutu greška odbrane Radničkog, a Novosađani su to znali da kazne. Strelac Gavrić. To nije pokolebalo Bele, zaigrali su još bolje. Ređale su se prilike pred protivničkim golom. Udarac Dojkića glavom, Elesin sjajno brani. Milošević iz slobodnog udarca, baš kao i Tolić, pogađa prečku. Kako to biva u fudbalu, posle promašaja opet je stigla kazna. Matu dva poteza, Milenković je uposlio Gluščevića za vođstvo Proletera 2-0. Posle toga Elesin brani pokušaj Tolića. Silovit udarac Petrovića, Andrejević izbacuje sa gol linije. Onda i vole isto igrača Petrovića za uzdahe. Ostalo je Radnički Proleter 0-2. Domaćin je prvo poluvreme bio nešto bolji od nas, mi smo, da kažem, prvo poluvreme prespavali, sa prevelikom dozom nadmoći i super lige smo došli u Pirot, iako se radi o jednoj vrlo dobroj ekipi domaćina, ja sam uspeo da ekipu probudi malo na poluvremenu, što je rezultiralo drugo poluvreme, postizanjem dva gola, na kraju smo se možda i spasili, bile su neke prečke, sve u svemu, mislim da smo zasluženo prošli, da se nismo provukli, a to nam je bio i cilj pre utakmice. Ja čestitam opet domaćinu na fer i korektnoj igri, na dobrom izdanju, s obzirom da su promenili trenera pre dve nedelje i da ih očekuje Kolubara odmah u nedelju za vikend i da je njima prvenstveno prioritet prvenstvo. Ja im želim puno sreće u nastavku prvenstva i da se ne bore za prvoligaški status, jer ova ekipa koja je danas izašla protiv nas apsolutno to ne zaslužuje i grad Pirot svakako to ne zaslužuje. Mislim da smo iz mog ugla videli danas jednu vrlo dobru utakmicu gde naročito prvo poluvreme, po meni, smo ostavili bolji utisak od protivnika. Oni su ekipa iz Super lige i jako im danas, da kažem, bilo je dosta mladih igrača koji su možda kod njih, pošto ih poznajem, rezervisti. To su vrlo dobri igrači i bukvalno mali broj greška koje smo mi napravili u drugom poluvremenu su oni uspeli da kazne. To je ekipa iz Super lige i oni to ne praštaju. S druge strane, imali smo dve prečke iz prekida, imali smo dosta situacija i šansi oko njihovog gola. S jedne strane, ostaje žal što nismo uspeli da postignemo u najmanju ruku barem jedan pogodak, ali s druge strane raduje što sve više i više stvaramo prilike za gol. Beli su se tako časno oprostili od takmičenja u kupu i okreću se prvenstvenim mečevima. U nedelju u 12. kolu Prve lige Srbije dočekuju Pirotu Kolubaru iz Lazarevca.